Meni je čast da razgovaram sa jednim od predavača u ovoj školi. Reci mi koji je tvoj predmet i kako ćeš to znanje ljudima preneti u ovom tromesečnom kursu? Vidi, na tebi to, taj kurs neće biti potreban, odlično se snalaziš pred kamerama. Pa ja mislim da svi oni koji budu došli u ovu školu, kad je pitanje moj rad, mislim da odmah će prepoznati da je uglavnom to neko prilagođavanje i privikavanje na objektiv kamere i na celu ekipu koja se nalazi iza kamera. Znači, jedno, ja bih to nazvao neka kultura pojavljivanja na televiziji i na sceni. Kad kažem na sceni, mislim na pojavljivanje na velikim manifestacijama. Veliki broj javnih nastupa. Jeste, jeste. Razni eventi ili ove se zove događaje, tako da tu ćemo se malo ohrabriti i vidjeti da li je neko sposoban ili nije. Tako da ćemo napraviti jednu lepu priču i naravno, ne znam, videli ste i ostale predavače, mislim da je ove dobitna kombinacija i dobra ekipa. Da li bi bilo lakše da su ovakve škole postale u vreme kada ste vi počinjali? Sviđa mi se ovo da ti meni persiraš od samog početka, znači da si fina i kulturna devojka, a ja sam nekulturan ovoga trenutka, jer na televiziji kad imamo ovakvu vrstu komunikacije, bilo bi potrebno da persiramo jednom drugom, što znači da sam ja nepristojan i da ćemo sad to promeniti, jel tako? Ja predavaču sam održala predavanje. U principu u pravu si, stvarno si u pravu i u ono vreme kad sam ja počeo da radim pre nekih 16 godina, nije bilo ni privatnih fakulteta, ako mogu da se prisetim, tek je možda bilo onako u tom povoju, nije bilo ovakvih priča, ovakvih kurseva. Doduše jeste, bio jedan kurs koji sam ja prošao, to je kurs glume. Mene je glume interesovala. Doduše, ja moram da se zahvalim čoveku koji se zove Goran Radaković, koji je glumac, koji je uspeo od mene da napravi čoveka, odnosno da ja sam uspeo da, odnosno zahvaljujući tom kursu, da shvatim šta bi ja volao da radim u životu. Znači, ja sam od tada bio strašno povučen, imao sam tremu uvek kad pričam, pogotovo sa, jel, još ako ima više, jel, devojaka prelepih i onda nisam mogao da nađem sebe. Ja sam tada upisao neki drugi fakultet, ali me uvek interesovalo nešto što se zove mediji. I zahvaljujući, kažem njemu, ja sam uspeo da pronađem sebe i da kažem, e, ja ovo volim. Postoji još jedna lepa priča vezana za moju porodicu, to je Indeksovo radio pozorište. Moj brat je jedan od članova, to jest jedan od pokretača te cele priče. I tako da sam ja odlazio na njihova snimanja u Radio Beograd, tako da sam zavoleo i mikrofon, tako sam ja i zavoleo uopšte i televiziju, a prvo radio. Hvala najlepše. Hvala i vam. Je li ovo kraj priče? Pa nije bolelo, lepo ovo da. Momci, gasite kamere. Da li bi tebi pomoglo, da se setimo tvojih početaka, u tom trenutku da su postojale ovakve škole? Pa sigurno da da, ali ja sam imala odličnu školu na studiju B, tako da sam ja prošla kroz jednu mini školu pre nego što sam uopšte stala pred mikrofon, a to je bilo daleke, pa jedno pre 10, možda i 15 godina, na radio stanici, radio studija B, Beogradska razglednica, ta emisija i dalje ide, to su bili neki moji početci, ali naravno pre nego što zaslužiš da bilo šta kažeš, trebalo bi da naučiš kako dikcije, tako i neke osnovni onako znanja vezane za novinarstvo. Hvala. Pa hvala i tebi. Kada si ti počinjala, da li su postojale ovakve škole kao što je CMC škola? E, ne, ali ja sam završila školu novinarstva pri RTS-u, istraživačkom centru, tada je to postojalo tamo. I postoji i praktičan deo i teoretski, tako da sam prošla sve to forme intervju, vest, izveštaj i sve živo što je trebalo da se prođe onako pred komisijom. A da li misliš da je važno da ljudi dođu u ovakvu školu da bi možda im olakšali sami sebi prosto taj put? Pa interesantno je zato što se čuju neke stvari koje ne možeš sam da znaš i ponajviše se možda nauči stvari vezanih za tehnički deo posla, pošto recimo, eto, mi smo tamo imali predavače koji su deo tehnike i onda te onako nauče nešto što ti nikad ne možeš sam da pretpostaviš kako se radi. Hvala puno. Da li postojala ovakva škola kada si ti počinjao, da li bi ti bilo mnogo lakše? Pa znaš šta, ne znam, zato što mi još uvijek nismo sigurni kako će ova škola izgledati. Mi se nadamo da će ona biti dobra i da će ljudima biti mnogo lakše. U svakom slučaju, ja sam, kada sam počinjao, dobio gomilu korisnih saveta od starijih kolega u smislu staža. Kao što su neki koji su ti sigurno intervjuisali večera, Zeki Pantelić, Ivan Zeljković, Sandra Lalatović, sada Čerin. To su ljudi koji su mene puno savjetovali kada sam počinjao.
ali je jako važno da ti kao neko ko je nov budeš spreman da prihvatiš te savete, da ne budeš u fazonu, ne, ne, ja sam najpametniji. Tako da, ali opet i dalje tvrdim da je presudno da budeš rođen za taj posao i da onda imaš nekoga ko će malo da te usmeri, da bi mogao da napraviš karijeru i naravno da imaš malo sreće, jer bez sreće ništa u životu ne možeš da uradiš. Da. Ti ćeš biti predavač u CMC školi? Pa, tako nešto priče, ali sadam se bit ću. A tvoj predmet će biti? Ja ću raditi jedan segment koji se odnosi na te voditeljstvo. Na jedan način kako ja to vidim. Ja to vidim pre svega kroz zabavu. Moja teorija je da ti na televiziji možeš da imaš samo dve funkcije. Jedna je da informišeš ljude, druga je da ih zabaviš. Ako ih ne informišeš i ne zabavljaš, nemaš šta da tražiš tu. Tako da, ja ću se potruditi da tim mladim ljudima prenesem kako to da zabave one koji gledaju njihove emisije. Hvala puno. Hvala tebi.